Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Treba tehnički da odradim. Pa si ovako odlošla tehnički. A meni je reka Milutin da ođe, dođe. A ne, neka ti je reka Milutin, da ti je reka ne znam ko ne možeš ovako tehnički proći. Moraš bar tu šofežajmu staviti. Bar tu, viđi, da se ne raspravljamo puno. Ali hitno mi je. A neka ti je hitno. Stavi tu šofežajmu i provjeri signalizaciju. Ajde, lijevi žmigavac. Evo ga. Dobar je. Ajde, desni. Dobar. Gume su ti dobre, jeli? Dobre. Vidi za šutra, bar tu šoperšajno stavi i dođi ujutru u 10:30. Možemo li to kako riješiti? Ne možemo nikako. Prijatelj. Ne možemo da riješimo to. Ne možemo to riješiti nikako. Kujović, državna. Ne može. Ne možemo Kujović. To. Ne možemo. Ne možemo to. Ajde dođi šutra za saobraćaj.